Ovo vaše pitanje prevazilazi moje kompetencije i ja na tu temu mogu samo privatno da razmišljam, ali možda je to pitanje za nekakve druge strukture. Upravo univerziteta ili... Evo upravo univerziteta. Evo vi nam recite, dakle, šta se događa? Vi ste kolega s tim ljudima, prosto ti mladi ljudi se vama obraćaju, kažu šta vam kažu? Šta je ono što vam najviše, na što se najviše žale? Visoka školarina kao takva ili ono što dobijaju za ono šta plaćaju? Pa, zavisno. Vi imate na Beogradskom univerzitetu 31 fakultet i raspon cena školarine na našem Beogradskom univerzitetu ide od 45.000 dinara do 240.000 dinara. I onda naravno da neće se studenti na recimo Rudarsko-geološkom fakultetu gde je školarina tih 45.000 žaliti na iste stvari kao oni studenti koji plaćaju tih 240.000. Što se tiče ovih pitanja koje ste vi postavili, gospođi, ja mislim da je to više pitanje čak ne za univerzitet, već za Nacionalni savjet za visoko obrazovanje i za Ministarstvo prosvete. Jer Nacionalni savjet za visoko obrazovanje treba da donese svoju strategiju visokog obrazovanja u Srbiji i Nacionalni savjet je taj koji treba da kaže sutra Srbiji treba ove godine 5 studenta, ne znam, kineskog jezika, a sledeće godine će joj trebati 10. Vi mene ne razumete šta sam htela da kažem, to je u redu, ali do Nacionalnog savjeta stižu roditelji, teško mogu stići. Ja sada govorim o ljudima koji se bave naukom, to ste vi pričate sa studentima, radite na fakultetu i vi zastupate interese studenta. Vi ste neko ko zastupa interese struke, nauke, profesora na neki način, je li tako? Sada se ja pitam, da li vi nekad nekom kažete, da vas neko nešto pita i kažete, ljudi, ne može ovako, ajde podvučemo crtu, ne može baš ovoliko uvek isto i dajte da vidimo ko može da studira, ko ne može. Kad napravimo dobre, kako da kažem, uslove za studije, onda ćemo moći i da tražimo novac za te studije. Zato vas to pitam, šta kažu studenti? Da li su oni zadovoljni sa onim što dobijaju, za ono što plaćaju? Pa mislim, evo, vraćam se na ono što sam rekao, zavisi od fakulteta do fakulteta, negde su zadovoljni, negde nisu. Vi imate struke imate zvanja koje dobijete na Beogradskom univerzitetu gde bukvalno posle dobijene diplome sledeći dan možete da nađete sebi posao, jako lepo plaćen posao, dok imate isto tako struke koje posle dobijene diplome vi morate da čekate nekih 8-10 godina na svoj prvi posao. I šta onda radite? Šta vi kažete tim ljudima kad dođe neko i kad se požali, šta im kažete? Šta im kažete kad se žale? Kako možete da zaštitite njihove interese? To je ipak u opisu radnog mesta. To je stvarno jako teško pitanje i ja jedino što mogu da uradim jeste da studentima koji tek dolaze i upisuju u fakultete, da ih nagovorim, da ponovo razmisle o svom izboru i da probam da ih povežem sa njihovim kolegama koji su već završile te svoje fakultete i koje već imaju neke tipične probleme u nalaženju. Pa dobro, podelite sa nama tu informaciju. Kada si ja pitala sada gde da upiše, koji fakultet da upiše moja ćerka, šta biste mi rekli? Jako teško. Stvarno ne mogu nikoga neka upiše Beogradski univerzitet i mislim da posle Beogradskog univerziteta stvarno će imati najveće šanse da nađe posao. Što se tiče drugih univerziteta u zemlji, jer ja stvarno u to verujem, a da favorizujem sad neki fakultet Beogradskog univerziteta stvarno ne bih. Da li to znači da ćemo sa ovim ciframa koje sada već su izašli fakulteti sa ovim školarine, to su konačne odluke i fakulteti neće odustajati od ovoga što su predložili kao visinu školarine u ovoj školskoj godini? Ja to opet ne mogu do kraja da odgovorim precizno, stvari su se dešavale, ali takođe treba imati u vidu da fakultet da bi promenio visinu školarine mora da sprovede kompletnu proceduru, dakle ponovo da sazove sednicu nastavno-naučnog veća, da utvrdi novi predlog, a nakon toga saveta. Mi smo nažalost, kao i već svake godine, malo u škripcu sa vremenom i sa terminima da bi se ispoštovali zakonska obaveza za raspisivanje konkursa. Mi smo već izašli sa konkursom i sa uslovima za studiranje za u školsku godinu. Mislim samo da pravu sliku predstavim šta se desilo na Beogradskom univerzitetu. Mi smo imali nekih 12-13 fakulteta koji su pokušali da povećaju cenu školarine. 6 ili 7 smo uspeli da nagovorimo da od toga odustanu. Neki koji su povećali cenu školarine posle tih mnogo godina su je povećali za samo nekih 1000-2000 dinara. Tako da nije toliko, mi smo zadovoljni sa poslom koji smo uspeli da uradimo, studenti mislim, smo zadovoljni sa poslom koji smo uspeli da uradimo ove godine
godine, jer eto, na tom stomatološkom fakultetu ljudi neće plaćati, studenti više godine neće plaćati 240. Ali da li smo mi strateški rešili pitanje, o tome se radi. Mi godinama istu priču pričamo i vi znate. Znači, imat ćemo ponovo neki septembar, oktobar, onda ćemo se buniti zbog kvota, kao što je, na primjer, Univerzitet umetnosti. Dakle, oni imaju problema sa tim što su osnovne stvari koje moraju biti rešene na početku školske godine. Ne mogu biti pravila u međuvremenu menjana i oni su tu u pravu. Ja vas to pitam. Jesmo mi onda strateški rešili? Šta sad? Vi ste rekli, uspeli smo da ubedimo. Što idemo poubeđujemo? Idemo poubeđujemo, nemojte molim vas ove godine da povećate školarinu i time smo rešili problem. Jesmo li mi rešili time problem? Ne, naravno da nismo i naravno da nam sleduju uskoro verovatno i nova izmena zakona o visokom obrazovanju, verovatno čak i izmena načina finansiranja fakulteta i univerziteta i nadamo se da nam sleduje i ta strategija visokog obrazovanja kada će ljudi moći u Srbiji da znaju koliko nam treba koje struke u budućnosti. Mi imamo taj paradoks da oni podaci koji se iznose u javnosti od 6,5-7% visoko obrazovanih, to su procene. To stvarno nije, to je moguće da nije, da se promenilo. Da realna brojka varira čak i za nekih 2%. Ja se nadam na gore. Posle popisa koji ćemo imati, znaćemo definitivno koliko imamo visoko obrazovanih, ali znate, imamo paradoks da imamo malo visoko obrazovanih, što je činjenica, a da opet veliki broj visoko obrazovanih sedi na birovu i bez posla. Pa o tome ipak treba da razmišlja država, pa između ostalog i svi oni koji učestvuju u procesu odlučivanja kad je reč o obrazovanju. Pa i vi, valjda vas neko nešto pita. Ako vas ne pita, evo vas molim da ih vučete za rukav, kao što je kolega studentski kolega zapravo, a student projektor išao pa molio da se spuste cene na školarinama, možda bi mogao nekoga da zamoli da čuje i ovo o čemu pričamo sada, a sigurna sam da smo tek dotakli tu temu i tolike godine unazad. Zato je ipak najbolji izbor da se upiše ozbiljan univerzitet sa tradicijom, gde može da se stekne kvalitetno znanje, možda nije trenutak kad će moći da se dobije posao odmah, ali budućnost ipak leži u znanju. Uprkos svemu. Uprkos svemu, ja verujem. Pa verujem ja, samo što nam znanje ode, ne osta. Tako sad izgleda. Hvala vam puno što ste bili gosti Beogradske hronike. Verujem da ćemo pričati na ovu temu i do početka studentske školske godine, univerzitetske školske godine i verujem da ćemo bakar nešto moći da razjasnimo studentima, a ne da nam počne ponovo školska godina na način na koji nam je prolazila